Gradska kuća i ove godine će biti osvetljena plavim svetlima, kao i palata Rajfel. Naime, u nedelju 2. aprila u 11 časova u dečijem pozorištu biće izvedena i predstava Tobi. Biće jedna tačka iznenađenja, pa da ostavimo svima da vidimo kako je to iznenađenje. Dok će u 4 subotička lokala i u 2 lokala u Bačkoj Topoli u Skafu služit će se plavi kolačići u obliku srca. Gradsko udruženje s pomoć osobama sa autizmom 2011. osnovano, zahvaljujući lokalnoj samoupravi, dobili sredstva za opremanje kuće koja se nalazi u Varoškoj 28, koja svih ovih 5 godina, zahvaljujući sredstvima od lokalne samouprave koje se dobijaju po konkursu, sredstvima od ministarstva, opstajemo, radimo u konkursima javnih radova, što mi to sve pratimo. Dolaze nam 40-ak dece, kako kada, znači imamo grupu od 20 koji su konstantni, koji žele uslugu, a dece koje su sa strane, naravno, ne mogu to bio, jer mi nemamo ni sredstva da platimo logopeda, defektologa. Ali negde se naša kuća iza duge bazirala na podršci porodice, što znači predat usluga, letnja školica, zimski raspust, znači kada naša deca nisu u sistemu, da mi njima pružimo i podršku roditeljima, ruku prijateljstva, jer je to kuća koja je prihvata njihovu decu. Jer roditelji u jednom je jako teško, 24 sata mora da ima nadzor. Usluge, nažalost, nemamo licencirane, ali mi smo već razgovarali po tome pitanju o licenciranju usluge ličnog pratioca u našem gradu. Da to bude jedna usluga kvalitetna, da na taj način pružimo pomoć. Negde pomoć kući porodicama osoba sa invaliditetom nam je ideja da u našem gradu pokušamo da sprovedemo, jer podrška porodici, ja evo, koliko puta sam rekla, je vrlo značajna. Znači, moramo da se trudimo da očuvamo porodicu kako bi to dete imalo ljubav i ne bi završilo, nažalost, u instituciji. Autizam je stanje koje nije jedan dan, nego je ceo život. Gde porodica treba da nauči da živi sa autizmom, ne samo roditelj, nego cijela kompletna porodica koja mnogo zna da trpi i mnogo im je teško. Jer dete sa autizmom ne gleda našim očima. Sad sam ispričala jedan, možete da pogledate film Tempo Grandi, gde ona izlazi i vidi toranj, a napravljen je film tako šta vidi osoba sa autizmom. A osoba sa autizmom on vidi vatru i počne da se hvata, i to je bol u glavi. Znači, to sam pre par godina tek saznala, da je to tako strašan bol u glavi, kaže, kada uzmete da presečete sebi neki deo tela, da to nije još jači bol. Znači, oni su senzorno jako slabi, sve im smeta. Kada ne znaju da pređu u ulicu, to su možda nisu prešli u ulicu, zato što su nešto sasvim drugo videli. Grad naš, svih ovih godina, stvarno zahvaljujući, ja moram ponovo reći, lokalnom samoupravi i vama, je uključen i čuje se za autizam i čuje se za probleme. Nekako zajedničkim snagama samo da se trudimo da pomognemo da budu uključeni u obrazovanje, koje treba znanje koje nauču u obrazovanju da ih primene za dalje život. Šta to znači? To znači da ako ćemo mi njima da otvorimo jednu radionicu, praonicu, znači oni će koristiti to i zajedno će sa svojim ličnim pratiocem ili licem koje je predobezbeđeno njega moći da zaradi svoj novac. Znači, ne da ga smestimo u instituciju, ako moramo, onda moramo, ali to je, da li to bio kafić za osobe sa invaliditetom u našem gradu, to je Zagreb već pokrenuo, gde su oni korisni, oni služe i oni to mogu. Znači, onu njihovu sposobnost koja im je najkvalitetnija, da kroz obrazovanje probamo da koristimo i da to znanje koristi svom životu i da stanovanje u samostalnim životu da zaživi kod nas. Ne znam šta bi vam pričala o autizmu, ako vam krenem pričati o životu, to je mnogo bolno, jer roditelji su na... Roditelji nemaju snage. Mislim, prosto traže pomoć gde god, a, nažalost, je tako. Kući iza duge živi i živeće sve dok je naše snage. Znači to, ja se izvinjavam, ako smo mi neki puta možda i dosadili, uvijek nešto pitamo, ali mi iskoristimo moment da pitamo šta je to što može da se uvede u sistem. Može mnogo toga, sada mogu da pomenim sednicu odbora vanrednu koja se održava u našem gradu, zahvaljujući Milimiru Vujedinoviću i razumevanju.
gde smo mi po prvi put u našoj gradu mogli da iskažemo probleme porodica osoba sa invaliditetom i porodica sa autizmom, gde su ljudi ostali, narodni poslanici ostali su bez teksta. Jer prosto se pričao život, šta je to problem, gde treba, na koji način. Sad ćemo da vidimo koje su to inicijative koje bi možda išle prema izmeni zakona. Ja mogu samo još da vam kažem, 2. aprila potvrdio prisustvo i dolazak državni sekretar Nenad Titanišević. On će da dođe u 11 sati i svih ovih godina nas podržava. Sami ste primetili da dođe ministar Aleksandar Vulin, došao prošle godine ministar za sport. Znači, jednostavno podrška postoji osobama sa autizmom i to je vrlo nama značajno i sredstva od ministarstva koje dobijamo su značajna, dobili smo sobu za sensornu integraciju. Negde ima puno koraka koje su se uradila, pa hajmo još jedan korak da uradimo da bude bolje u podršci roditeljima, a i same osobe sa autizmom. Koja je stvarno, ja 24 sata nadzor, da li je to logoped, da li je to defektolog, da li je to lični pratilac, da li je pomoć u kući, roditelji su nezaposleni, pa da ih pružimo na taj način. Evo da vam kažem šta nam je ideja, a to ću da vam kažem jer mislim da ćemo da je sprovedemo. To ćete sad preko da čujete. To je mašina za dupirnate kese koja treba da dođe kod nas u prostor udruženja, gde ćemo i da angažujemo osobe sa invaliditetom i da probamo te dupirnate kese da plasiramo na tržište i na taj način da mi uslugu, u stvari ljudstvo, finansiramo i pomogamo na taj način. Eto, to vam je jedna mala ideja koja nadam se će se sprovesti. I aparat neurofeedback koji smo evo sad pričali, nekad smo dobili saglasnost da može da se nabavi, to je aparat koji stimuliše nerve, koji je jedan od mogućnosti da pažnja bude deteta bolje, da bi moglo nešto da nauči. To ćemo pokušati zajedničkim snagama i akciju da pokrenemo i da nabavimo za Suboticu koja to nema i da uđe u sistem. Znači, ne da uđe kod nas u prostoriju udruženja, to nije cilj, nemamo opet ljude, nego da uvedemo u sistem i da nabavimo neurofeedback. Tako da, zajedno sa vama, molim vas svaku akciju i svaki apel. I hvala, Jasmina, mnogo. I izvini ako sam. Ne, naravno, jedna mala samo digresija na Suzaninu, ovaj rečenicu, da ste dosadni. Naravno da niste dosadni i moram da kažem da je ovakva samouprava tu da rešava ovakve probleme i sa vama i sa drugim udruženjima i da smo uvek spremni da vam pomognemo.